Zašto Briselu ne smeta nova Turska na Balkanu? Jer ako smo prestali da budemo građani, pa smo pretvoreni u skup podanika, vi imate novog Erdogana u Beogradu. Tačno, imate u izveštaju Evropske komisije o napretku Srbije za 2020. Iste citate kao što je bio izveštaj za Tursku 2015. Treba nešto jasnije da nam kažu. Ili mi možemo da zaključimo... To je samo verbalno upozorenje. Znam da je verbalno upozorenje, nemam... Dobro, znači... Ja kažem pametnom čoveku i to dosta. A mi ako ćemo se pravimo kako je sve super, iako nismo otvorili ni jedno poglavlje godinu dana, okej. Koliko onda treba godina, što ona je po jednoj računici ovim tempom, ako smo sa 3 ocenu popeli na 3,03 za godinu dana, do petice nam treba 65 godina. Ćemo vidjeti da sačekamo, ja neću sigurno. Brine li to prosečno građanina Srbije? Ne, ja mislim da ne brine, ja mislim da oni nisu ni svesni, zato što im se servira priča kako mi ubrzano idemo ka Evropskoj uniji. I oni svi veruju u tome. Niko od njih, a sad da ih pitate, da li je tačno da u zadnjih godinu dana nije otvoreno ni jedno poglavlje? Oni bi rekli, nije tačno. Mi ubrzano idemo ka Evropskoj uniji. Zato što je ovde propaganda do te mere razvijena da više... Ne postoji informisanje. To je ono, zato sam ja u početku govorio šta je značaj medije, bre, javni interes. Ovde se sve radi u interesu jednog čoveka, jedne partije, jedne strukture. Ali zato sam govorio o procesu proizvodnje. Dakle, u predizbornoj kampanji neophodni su mediji, a ne fabrike propagande. Nećete ih imati, ostaće. Samo će biti još veće fabrike propagande. Pa zato kažem, dakle, da li Evropa može da nam pomogne da promenimo medijsku sliku, da bi opozicija mogla da kandiduje neki program? Pa mi sami nismo. Imaćete i 1000 puta i sasvim opravdano će vam reći ljudi iz ove vlasti. Čekajte, kako je bilo, šta je bilo, kao pre bilo bolje. Mislim, neuporedivo je. Ovo je sad samo mehanizam usavršen do perfekcije, do savršenstva sa njihove... tačke. Mislim, ovo je potpuno bez veze, ovo ne postoji informisanje više u zemlji kao delatnost. Ali je poenta u tome što onaj prav zločin je napravljen ranije. Napravljen je on i 90-ih, pravljen je i 2000-ih i sad se samo usavršio mašina. Pa je li bilo bolje pre 2012? Kažete kritikovali ste... Pa jeste, naravno, brat. Pa, ali šta je poenta? Poenta je, ja stalno govorim, ja nikad se nisam žalio na slobodu medija u Srbiji. Da vam posla. Uvek sam radio ono što mislim da treba. I 2008. i 2001. i 1998. i 2020. I radit ću to i 2022. ako budem mogao da radim. Inače ga neću raditi. Šta je problem? Niko vam slobodu neće dati. Za slobodu morate da se izborite. E, sad to košta. Zato uzmite NIN pa pogledajte koliko ima oglasa u NIN-u. A pogledajte vladine tabloide pa ćete vidjeti koliko ima oglasa. I nije oglas, to što nema oglasa, posledica toga što kao tržište funkcioniše, pa je manja čitanost, pa nije tačno. Znači, to je direktna posledica pritiska vlasti. Ali dobro, sa tim se računuje i to je cena koju plaćate da biste mogli da radite profesionalno svoj posao. Dakle, za slobodu mora da se izbori. Svako, novinar, obični građanin, zaposleni u javnom sektoru koji treba, mora da se izbori za slobodu, da ode na biračko mesto i da zaokruži broj koji god hoće na listiću, bez obzira na sve. Pa nek mu da otkaz. Nek mu da otkaz. Pa na sudu dobit će ih zato što je dobio otkaz bez obrazloženja. Ali ne, strah je ovde preovlađujući. Dakle, mi moramo prvo da pobedimo strah. Pa to je ono što sam pitao, strah od čega? Od gubitka posla, od fizičkog nasilja, od... Pa ljudi se plaše svega, realno se plaše svega. Najviše se plaše za egzistenciju. Vi sad, neko je ubeđen da ne može ništa, da on ne sme da uradi ništa, da ne sme da misli svojom glavom jer će ostati bez posla. Pa ljudi, još uvek ova zemlja nije toliko daleko otišla da... radni sporovi se, ja ne znam ko je na sudu kome izgubio. A pogotovo u radnim sporovima. Čemu je onda problem? Problem je u tome što je nama lakše da mi sebe ubedimo kako mi nemamo izbora. Ma ne, imamo izbora. Samo taj izbor košta. I treba se suočiti s tim. Ako ćemo iskreno sami sebi da priznamo, to je ista priča kao kad meni kaže neko: pa ja ne čitam novine zato što nema tu šta da se pročita. Ma nemoj.
ima šta da se pročita, samo priznaj sebi da li si ti u stanju ili da li hoćeš to da pročitaš. Ili se plašiš da priđeš kiosku i da pitaš jel mogu da, jel imate novini danas, vreme, nedeljnik. Ne, nego te strah da će te neko videti da si kupio to pa će te prijaviti nekom. Kome? Ako se plašimo toga, onda smo stvarno ono, otišli predaleko. Vi smatrate da je ta nezainteresovanost zapravo izgovor samo? Izgovor, naravno, uvek. Jer čovjek kad hoće nešto da popravi, on mora se angažuje. On mora nešto da uradi. Ne možete čekati da drugi obave posao za vas. Niko vam dvorište neće počistiti ako ga vi ne počistite. To je Đinđić govorio, mogu da radim za vas, ali ne mogu da radim umesto vas. Tako je. Ja mislim da je to ključni problem. Jeste.